Sam rekla pozdrav za Teodoru i Minu, ne znam koja je Mina. Znam koja je Mina. Dobro bre, nemoj pozdravljaš, pa nije to džabe bre, alo, to se naplaćuje kod mene. Alo, to su moje Ali drugarice. nisi odgovorila ko je lepši, Simi ili ja? Simi. Stvarno? Šalim se, čekaj, moram da vidim. Ja Simija, kažem ti, ja sam njega nisam znala uopšte ko je to. Nego videla sam ga po TikToku. I onda su mi eto samo rekli da su u live-u, da je ova Tamara spominjala. Čekaj, okreni se da vidim. Vidiš šta mu je? Neće me ovo srušiti ljudi, vratit ću se jače nego ikad.